Želim nekoliko reči da kažem u okviru ove tačke dnevnog reda. Naime, sve ono što je izražena kao sumnja u ovom momentu, naravno, stoji. Sumnja uvek postoji kada ulazimo u nešto novo. Ovog puta ulazimo u izbor vršioca dužnosti direktora, koji je nov čovek u našoj sredini, ali čovek koji iza sebe ima izuzetno veliko radno i stručno iskustvo. Naravno da postoje nepoznanice, možda je to i prednost u našoj maloj sredini, možda i prednost u tome što ga ne znamo ili što njega ne znaju, možda će lakše da rešava neke probleme koji sada postoje kada je u pitanju javno-komunalno preduzeće. Ono što mene opredeljuje za to da glasam za izbor gospodina Gligorića jeste njegova izuzetno velika stručnost i poslove koje obavlja u jednom velikom sistemu. Znači, gospodin Gligorić je bio od svega što je radio glavni inženjer u Naftagasu, u jednom ogromnom preduzeću, a to je jedan veliki sistem koji treba da praktično pokaže da li jedan čovek vredi ili ne vredi. Gospodin Gligorić dolazi u jedan mali sistem, ali izuzetno složen i sistem koji treba organizovati tako da bude funkcionalan i na korist svih naših građana. Gospodin Gligorić diplomirani je inženjer rudarstva iz Srbobrana i imenuje se za vršioca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Graditelj Srbobran od današnjeg dana do okončanja postupka za imenovanje direktora po konkursu koji će biti raspisan, a najduže 6 meseci. Znači, u tih 6 meseci, a to znači do 6 meseci, tačno ćemo znati i videti da li gospodin Gligorić može da onaj doprinos koji očekujemo od njega. I nisam nikada bio toliko maliciozan da moram da prihvatim neka rešenja iz mog okruženja ukoliko ta rešenja ne postoje, samo da bi to bilo tako. Možda to neko hoće i demagoški da zamagli kompletnu priču, ali hajde da se okrenemo struci. Ako imamo struku, ako imamo kvalitet i ako imamo ono što može i ukazuje na to da će rešenja biti dobra, ajde da damo šansu, pa bez obzira da li tog čoveka poznajemo ili ne. Zašto postoje CV? Da li u nekom bilo kom sistemu kada se javi 1000 ljudi na konkurs, da li tada taj koji odlučuje o tome zna svih 1000 ljudi? Ne. Mora da prvo vidi njegove reference, a sa druge strane daje mu šansu. Ta šansa zavisi od tog koji je primljen. Prema tome, moje zalaganje je u ovom momentu da je gospodin Gligorić rešenje koje može da omogući jedan brži i organizovaniji nastup javno-komunalnog preduzeća, a vreme će pokazati da li smo u pravu. Zahvaljujem.